Hoćemo li? Hoćemo li? Evo što nas čeka danas. Šta nas čeka danas? Pa vi dajte njime, neradnicima, u ruke, pa kad vam zarastu, onda ćete i vi rata, on će ubirat plodove, dok su one dobre. Evo, tamo je oni krošanja, sve. Sve do krošanja. Ovo ovdje još ponovit koji put, i to se sami mi sve. Ja jučer napisao Zetor, ma nije Zetor, Ursuzje. Ursuzje. Malo mi je remenje popucalo, popravit ćemo. Vidite kako to izgleda. Kako to izgleda kad su njive u neradničkim rukama. A vidit ćete kako izgleda kad se odradi. Lijep vam pozdrav i hvala što pratite moju muku. Rad, a štaš? Taki nam grah spao, svi moramo raditi. Neko u firmi, neko u prirodi, neko ovako, neko ovako. Nema tu priče. Svima nam je ova teška vremena, svima nam je slično. Pozdrav narode.